Čuli ste već najavu, od 1. jula kreće da Niškim ulicama šparta oko Sokolovo mesec dana, a onda od 1. avgusta kreće i kažnjavanje za nepropisno parkiranje. Pa doživjeli smo tu kulminaciju u problemu parkiranja u gradu, kulminaciju u problemu nepropisnog parkiranja. Pritužbi bilo sa svih strana, javni gradski prevoz je bio pritisnut, velike pritužbi, žalbe vozača autobusa, jer pošteno rečeno, u špicu, kad je najveća gužva, autobusi nisu imali slobodna svoja autobuska stajališta, jer su autobuska stajališta koristila za parkiranja. Problemi u saobraćaju zbog 4 migavca i, ajde kažemo, ručka, doručka, cigareta, apoteke i sve to, klasična pojava. Takođe, pojava se završi posao u banci. Dakle, doživjeli smo kumulinaciju. Jedno od rešenja, uz naravno ono uvek što stoji, a to izgradnje novih parking mesta, je i zavođenje reda po pitanju parkiranja. Šta je oko Sokolovo, kako će funkcionisati, na koji način, na što se sve odnosi, o tome ovog jutra govorim i razgovaram sa Dejanom Dimitrijevićem, direktorom parking servisa Niš, javno komunalno preduzeće parking servis Niš. Dobro jutro, gospodine Dimitrijeviću, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U narodu postoji neki strah od tog oka Sokolovog. Ima li razloga da se plašimo? Ajde, prvo to pitanje. Ne, naprotiv, to je neka novina koja dolazi u naš grad. Sa sobom vuče određene tehnološke inovacije u smislu digitalizacije sistema parkiranja, a kao što ste iscrpno najavili, to je jedno potvrđeno rešenje iz našeg glavnog grada koje dolazi u Niš da reši ove upravo svakodnevne probleme u gužvi, protočnosti i ovo pre svega sa tim nepropisnim parkiranjem. Da, činjenice zaista, svako ko je išao do Beograda, ja sam pitao budući da ne putujem često, u 5 godina možda jedno. Dakle, pa ne mogu da sudim, ali su mi ljudi pričali da se u Beogradu, da nemam 4 migavca, da su ulice prohodne i kad se upali zeleno svetlo, vozi se onako 50-60 na sat. Nema ni oklevanja ako si prvi na semaforu, već se startuje istog časa, kolona ide brzo i ovaj beogradski način vožnje omogućava upravo jer nema parkiranih vozila. Šta kažu vama saradnici, šta su vaše iskustva kada je reč oko Sokolovog i primjeni u Beogradu, u prestonici? Pa to je dosta doprinelo uvođenju reda u samom parkiranju, odnosno odnose pre svega taj mirujući saobraćaj, a direktno se odrazilo na bezbednost svih učesnika u saobraćaju, pre svega na protočnost dinamičkog saobraćaja i to sa sobom smanjuje gužve u svakodnevnom životu, utiče direktno na zaštitu životne sredine, jer nemamo, da se razumemo, parkirani automobili ne zagađuju životnu sredinu, ali oni koji stoje u koloni, mic po mic, što bi naš narod rekao, i dugo se zadržavaju u tim centralnim gradskim ulicama, oni značajno utiču negativno na zagađenje vazduha. Kao i svaku, tako i ovog jutra, zamolit ćemo vozače, pa zamolit ćemo nas same da malo više poštujemo, jer svi smo mi učesnici u saobraćaju i teško da ima nevinih u toj priči o kojoj sada govorimo. Pa evo, lutajući reporter Aca Jovan Krstić zabeležio 4 migavca policijskog automobila na Vizantijskom bulevaru. Dakle, nema nevinih u toj priči. Dakle, da, barem u one ključne i najteže gradske ulice ne palimo 4 migavca, mislim na Dušanovu, zatim Petog kongresa, Nikole Pašića i tako dalje, Voždova, zatim oko gradske bolnice. Dakle, da poštedimo te ulice, da jednostavno ide protok saobraćaja, jer ako staneš u Dušanovu, a hvataš desnu traku da produžiš pravo i neko stane sa 4 migavca, imaš non-stop vozili, zavisiš od milosti neko te pusti, onda ne činiš dobro delo, onda si napakostio mnogima. Dakle, ako i treba da zastanete, potražite parking, a neka bude malo i dalje, a uvek se nađe, pa onda odite. Jeste parkiranje postalo veliki problem, svakog jutra molim, pa i sada, da ne kočimo saobraćaj tu gde je najkritičnije. Pretpostavljam da će oko Sokolovo najčešće šparta tu negde. Tako je. Akcent će da bude stavljen na centralnu gradsku zonu, pre svega na
zonirani deo parkiranja koji je pod naplatom, jer sam taj sistem koji dolazi u sebi se drži dva sistema, odnosno sistem za automatsku kontrolu naplate parkiranja na obeleženim parking mestima i sistem za sankcionisanje nepropisno parkiranih vozila. Taj princip rada je da vozilo kad prođe kroz ulicu jednostavno uoči sva vozila koja se nalaze na bilo kojoj površini, dozvoljenoj i nedozvoljenoj. Onaj deo koji je na dozvoljenoj površini se kontroliše u skladu sa dosadašnjom praksom, samo što je to sada tako automatizovano putne vozila. Do sada su radili kontrolori parking servisa, a drugi deo sistema evidentira prekršaje, odnosno vozila koja nisu propisno parkirane, koje su u prekršaju, i to ide preko sistema komunalne milicije u vidu prekršaja. Dakle, više struka uloga oka Sokolov. Hoćemo da kažemo, kada taj auto, šta taj auto ima, elektroniku, je li tako, visoko precizno uređaje, snimače, računarski sistem, šta je zapravo oko Sokolova, prvo to kažete? Oko Sokolova je jedan kompleksan sistem koji se sadrži od više segmenata, odnosno vozila, računarskog sistema koji je opremljen kamerama za prepoznavanje registarskih oznaka, a oslanja se na GIS podlogu koja je odrađena za naše ulice grada Niša. Sastoji se i od kontrolno-operativnog centra u kome se ti podaci obrađuju i šalju opomene našim građanima koji s jedne strane nesavjesnim po pitanju plaćanja parkinga, drugim nesavjesnima, onima koji se parkiraju nepropisno. Dakle, kada prođe jedan toko Sokolovo, registruje sve automobile. Šta, na primjer, ako ja uđem u parking za 3 minuta, recimo, da sačekam neku osobu i u autu sam i prođe oko Sokolovo i nisam platio parking, da li će stići kazna? Ne. Stići će, jer parkiranje, zauzeće parking mesta na bilo koji period podrazumeva i plaćanje. Tolerancija koja se očekuje da je dovoljno bilo kom korisniku 5 minuta da izvrši plaćanje. 5 minuta? 5 minuta, s tim da kontrola i na minut ako stane mora da plati. I treba da plati po gradskoj odluci koja je važeća i koja funkcioniše i u drugim gradovima. Tako ćemo smanjiti gužve i pritisak na parking mesta onima koji zauzimaju po ceo dan na minut 5 ili 10 i postaće parking mesta dostupna pre svega onima kojima su potrebna. Dakle, da se razumemo i čisto pojasnimo stvari, dešavalo se sada, sa suprugom sam, parkiram auto na parkiralištu, kaže idem ja do banke, idem da kupim nešto, ti budi tu, iako naiđe kontrolor, kaže evo me za minut, dva, dakle dolazim. I mi zaista zadržimo 4-5 minuta, izlazim sa parking, idem dalje, to neće moći da važi u buduće. Neće moći, ali manje takvih korisnika kao što ste vi naveli, već je broj korisnika koji imaju svoje personalne vozače, pa su po ceo dan na parking mestima grada Niša i onda za vas nema mesta ni za 5 minuta da se parkirate. Šta to znači? Imaju svog vozača? Pa imaju svog vozača, ljudi koji se bave, ne znam, biznisom, poslom ili privatno imaju svog vozača koji ceo dan završavaju posao, a ne plaćaju parking, samim tim i ne poštuju zonski sistem naplate u gradu Nišu. Tako da ne možemo imati tu toleranciju, jer zonski sistem postoji i ograniči da bi parking mesto bilo dostupno što većem broju korisnika. Dakle, i ono malo pre onih 5 minuta dozvoljenog vremena, da protumačimo, to faktički znači vi parkirate, još niste ukucali, prošlo je oko Sokolovo, zabeležilo je vaš auto, niste platili, ali imate fore još 5 minuta da platite, ako se pokazalo do trenutka kada ste snimljeni, u narednih 5 minuta da ste platili, kazna neće stići, ako niste platili, onda ne. Zanimljiva je tema, ja pozivam gledalce da ispod ovog oko Sokolovi parkiranje da stavite broj telefona Filipoviću 415-0703, pa ćemo da idemo dalje. Da prvo pojasnimo, dakle, tu situaciju smo pojasnili, nema kao do sad, ono, uđem na parking, 2, 3, 5 minuta,
pa izađem sa parkinga, a onda o ovome da ne govorimo. Četiri migavca. Pa, gledajte, glavni problem tih četiri migavca, ta institucija, da kažem, četiri migavca na našim prostorima je nešto što je izmišljeno poslednjih godina i postalo aktualno, jer naročito se odrazilo kad je malo naš standard porasao, pa svaka kuća ima u proseku dva automobila, a nekad je to bilo 0,7 po kući. Onda je to dovelo do tolike gužve u gradu da opterećuje, kako ste rekli, gradski saobraćaj koji kasni, ne stiže, ne može se parkira, bezbednost kako pešaka, tako i vozača, odnosno svih učesnika u saobraćaju. Hvala Bogu, trend biciklizma se vraća u našem gradu, koji je nekad bio dosta popularniji, tako da su i ti biciklisti direktno ugroženi, jedno možda i od najugroženijih učesnika u saobraćaju. I grad kao naš osnivač je nametnuo da mi ovaj sistem, odnosno ovaj projekat s ovim sistemom uvedemo i upravo da ima deo za kontrolu, za efikasnu automatsku kontrolu naplate parkiranja i za kontrolu nepropisnog parkiranja. Dakle, imamo mnoga pitanja, uključit ću vas u program, hvala vam. Imamo mnoga pitanja o kojima bismo mogli da govorimo iz ove teme parkiranja, propisnih, nepropisnih, ulazimo u problematiku, hajde kajmo, korišćenje javnog prevoza i problematiku biciklista i problematiku izgradnje javnih garaža i stvaranje što više tog prostora za parkiranje. Da uključuju mi gledoce. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovako, ovde je jedan penzioner. Interesuje me samo u redu, slažem se s ovim što treba da se uvede oko sokola. Ovo je stvarno, toliko smo neodgovorni da ne mogu da shvatim. Ali imam pitanje direktno za gospodina. Nemam mobilni telefon, dođem u grad, kako da se parkiram, kako ja da platim? Na trafike nema, da se kupi one ranije, su imali one kartice, upišem broj, kako da platim, to me interesuje. Nema mobilni, nemam uzmanj. A hoću da platim, hoću da se parkiram. E, vi zaista nemate mobilni? Ne, nema. E, svaka vam čast, vi ste jedini. A što se kaže, blago vama, svaka vam čast za to što nemate mobilni. E, to me interesuje da mi odgovori, kako da platim? Hoću da platim, normalna stvar. Da. Slažem se, oko Sokolove trebalo još ranije da se uvede. Još nije trebalo da se uvede. Evo sad ćemo da čujemo kako da se plati. Hvala vam, niste nam se predstavili, ali pozdravljam vas od srca, dragi penzioner. Evo, meni, ja moram da izrazim isto divljenje, ovo je jedan od retkih slučajeva da nema mobilni telefon, ali na stranu imamo i za takve korisnike rešenje, jako ih je stvarno procentualno malo. Mi u gradu imamo sada već tri garaže i jedno posebno parkiralište kod Čeira, garaža Stevan Sinđelić iza pozorišta, najnovija podzemna garaža u Strahinjića bana ispod tržnog centra Ambasador i garaža, prva garaža u Nišu, Goran Ostojić, pored samog Doma zdravlja. Na tim garažama predlažem penzioneru da pre svega se tu parkira, jer je tu dozvoljeno parkiranje bez vremenskog ograničenja, a naplata se vrši putem gotovine i putem platnih kartica, bez bilo kakve razlike. Takođe, za one koji nemaju mobilni telefon, mogu da izvrše plaćanje parkinga na jednom od dva parkomata, od kojih se jedan nalazi u Nikole Pašića na početku ekstra zone, odnosno granici crvene i ekstra zone. Drugi se nalazi u Dušanovoj, opet na granici između crvene i zelene zone, i na tim parkomatima je moguće platiti putem gotovine i putem platnih kartica. Kiosk karte koje je gospodin pomenuo papirne odlaze u istoriju zato što ih je vreme pregazilo i prevaziđene su, ali u papirnom obliku. Mi plaćanje na kiosku ćemo zadržati, ali će biti elektronska parking karta kao što su i karte na parkomatima. Vi na današnjim parkomatima koje imamo u Nišu, kada platite parkiranje i ukucate registarsku oznaku, nemate potrebe da se vraćate do automobila i da ostavite slip. Već je direktno povezano sistem da je evidentirana naplata za tu registarsku oznaku. Tako će od sada biti i na kioscima. Nisam očekivao da imate odgovor na ovo pitanje, ali dobro, mislio sam da ne postoji način, ali dobro, eto, postoji. Mislim da je gledala zadovoljan. Dobro jutro vam želim. U programu ste?
ne prekinula se veza, ali eto, molba od Daneta Zdravkovića, ako možete da uredite zebru kod starog groblja Angaroprometa, gde je stabilo projekt gradi onu zgradu, gde je Maxi, gde je bivša televizija Zona Plus. Eto, imamo dva parkinga, kod onog Ja volim Palilulu i na drugu stranu kod Ma Ideja, ako možete da uredite zebru. Od kamiona, od radova se izlizala, kaže, a incidentnih situacija ima. Dobro, uradit ćemo, proverit ćemo ako su završeni tamo građevinski radovi, jer ja nisam prošao u prethodnom periodu, prolazio sam pa zaobilazim zbog građevinskih radova. Nisam ni jasno. Ukoliko je to završeno, bit će do sredine jula sve rešeno. Ukoliko nije završeno, odmah po završetku građevinskih radova pristupit ćemo za navljanju signalizacije u toj ulici. Dobro jutro vam želim, izvolite. Pričamo oko Sokolovom. Pozdrav gostu. Pozdrav i vama, Lidija kraj telefona. Imam dva pitanja za gospodina. Izvolite, Lidija. Jedno je pitanje, šta ćemo mi koji nemamo dvorišta, konkretno ulica Marina Držića ili ti Bojana Mitrovića, šta ćemo mi koji nemamo dvorišta, koji nemamo parkirališta? Moramo biti parkirani na trotoaru. To je jedno pitanje. A drugo pitanje je šta ćemo sa taksistima koji uključe 4 svetla i stoje posred ulice? Kako će se to da pitanje da se reši? Samo sam toliko... Hvala, Lidija. Ajmo prvo, šta ćemo, ne samo sa vama, Marina Držića, u mnogim ulicama jednostavno nema ljudi dvorišta, da ne govorimo o stambenim zgradama. Gde će, kako će? Pa dobro, to su sad, oba pitanja nisu za adresu preduzeća kojim se bavim, ali eto, da ih usmerim na, s obzirom da se radi o taksistima i o nepropisno parkiranju, to je u nadležnosti saobraćajne policije i komunalne milicije. Ne bi bilo u redu da ja sad komentarišem kako će ići sankcionisanje, jako sam predstavio da sistem će sagledati i propisno i nepropisno parkiranje, ali to tamo postoji već po odluci o komunalnim delatnostima, o zakonu o komunalnoj miliciji i o zakonu o bezbednosti saobraćaja, propisane sankcije, tako da očekujemo da će institucije da preduzmu mere svoje nadležnosti. I ovako, možemo odmah da komentarišemo, u samom startu, Lidija, rečeno je da će oko Sokolo imati zadatak, dakle, na mestima gde je najveća gužva, gde je bilo čepova, da svojim čestim kontrolama uspostavi normalan protok saobraćaja. Pritom se misli na, ajde kažem, uži, pa neka to bude i širi centar grada, i znaju se te neuralgične tačke, znaju se gde će da se deluje. Tako da, ne verujem da će sad oko Sokolova da ide u Zagorke i ove Tošić, Marina Držića. Neću Marina Držića. E, tako. Uostalo, mi u ulici, svakoj ulici, imamo neki komšijski red, deko na kom mestu parkira, imamo i razumevanje kada stignu gosti, govorim o situaciji u mojoj ulici, jeste teskobno, jeste i činjenica ovo što je direktor malo pre rekao, nekada jedno vozilo, to je bila premija po kuće, nije svaka kuća imala vozilo, sada po 2-3, ali se nekako snalazimo. Dolazi vreme, nešto ćemo i da prodajemo, starudiju ćemo da prodajemo, nova vozila će da ostaju, radit će se korekcija. Do sada, znaš, emotivno su vezeni na te neke automobile, pa neka stoji tu. Doći će vreme da neće da stoji tu, da će se plaćati porez za uzeće. Druga stvar, kada reč o taksistima, ja nekako imam razumevanje za taksiste, jer taksi u Nišu je jedan od najjeftinijih, a mnogo su nam na usluzi u izuzetnim situacijama i pokazalo se da je dobar taksi jako važan za grad Niš, ne samo kad su slave, kad su svetkovi, nego i uopšte ovako i nevreme. Tako da će grad Niš, to je Uprava za stambeno komunalne delatnosti. Da, Uprava za komunalne delatnosti. Trebalo bi dodati lokaciju. Nije lepo da taksiste 4 migavca, ali mora da postoji tolerancija, da negde zastane. Uticat ćemo i njih u savez da prihvati putnika, dakle, ne da 4 migavca nasred ulice, to zaista nije fair, ali morat će i oni malo da se koriguju, ali taksi mora da postoji. Ne, to se, baš ste lepo rekli, stvarno je taksi, ja pričam kao je to građanin koji, eto, ima te podatke kao i vi, taksi jeste stvarno jedan od najjeftinijih u Nišu u odnosu na druge gradove i treba da postoji, mnogo je bitan. Jedino možemo da prepišemo koncept tih taksista iz nekih drugih gradova, eto recimo u Londonu, samo nije dozvoljeno preuzimanje i
putnika i ostavljanje putnika na glavnim saobraćajnicama, gdje je velika frekvenca saobraćaja. Što mislim da ne bi opteretilo naše taksiste, a ni naše građane, može samo da skrene u bočnu uličicu gdje neće izazvati neki kolaps ili neko zaglušenje. I, na primjer, u Londonu su te saobraćajnice jako precizno obeležene, kojima nije dozvoljno, imaju dodatnu traku pored trotoara gdje je zabranjeno bilo koje zaustavljanje bilo kog tipa. Tako da nije nerešivo, ali to je nešto za razmišljanje u budućnosti kako bi se u našim prvenicima u kojima sad to nije dozvoljeno i ne postoji što se tiče saobraćajne signalizacije. A što se tiče Marina Držića i tih nekih ulica mimo užeg centra grada, nisu predviđene da u njih ide vozilo sistema oko Sokolo, tako da evo moram da ovom prilikom da kažem da ne bi izazivali paniku na periferijima, da ne bi jedni drugima, da ne bi igrao gluvih telefona, ne bi jedni drugima zapričivali. Suštine da se reši uže gradsko jezgro sa ovim problema koje ste najavili, koji su nesporni, koji svima nama smetaju. Da, kada govorimo o saobraćaju, pohvalit ćemo i vozače gradskog prevoza i taksiste na mestima gdje valja propustiti, dati prvenstvo prolaza. Mislim sada na radove vojde putnika, mislim na onoj raskrsnici kod apelacijonog suda i onoj raskrsnici kod Makove pumpe, dve tačke. Najčešće staju nama koji treba da skrenemo u Dimitrija Tucovića i propuštaju nas upravo taksisti, vozači autobusa. Ne samo konkretno u mom slučaju, ja sam nekoliko puta i snimao, upravo oni su ti koji ustupaju prvenstvo prolaza i zbog toga, dragi moji vozači, ne libite se. Nekada je važilo pravilo, nekada pre Dejana 20-30 godina su drski taksisti, da su agresivni u saobraćaju. To nije sada slučaj, to su ljudi koji imaju zadatak i koji su aktivni učesnici u javnom gradskom prevozu. I ja uvek apelujem, imamo razumevanje i propustimo taksistu. I zbog njega, i zbog putnika, i uradimo to sa lalom, onako što se kaže. Uvek sam blagonaklon i uvek ću to da vam kažem. Ne terajmo inati ispred takse. Propustimo taksistu, propustimo gradski prevoz, dajmo im prevoz, prednost u saobraćaju, kako možemo. Upravo kad dođemo na stadion, kome se nadam da ćemo doći uskoro, kad se oslobode žute trake od nepropisno parkiranih vozila, njima će se kretati kako gradski saobraćaj, tako i taksisti. Jer su po zakonu imaju pravo na to, tako da će i korisnici i taksi usluga i ovog gradskog prevoza brže i na vreme stizati na svoju destinaciju. Da, i dolazimo do onog pitanja, rasteretit će se mnogo toga, jer videli smo i pričali su mi ljudi da je u Beogradu, odjedanput su te ulice u najužem delu Beograda postale čiste, onako što se kaže, mogla se vozi punom brzinom, što je jako, jako važno. U Nišu ne bih punom brzinom, jer imamo dosta onih klinaca koji peru stakla, koji su tu negde, koje ću ponovo da kažem, počastite sa 10-20 dinara, ako već imate mogućnosti, nisu drski, čak sam oduševljen bio pre par dana, kad je rekao hvala lepo i molim, naučili su to i ne znam, ja sam slab, kritike stižu na njihov račun sa svih strana, ali zaista ako neko se kulturno obrati, imaš, nemaš, situacije nemaš uvek sitno, dakle, ne možemo još uvek, to jeste problem, njima nije mesto tu gde su sada, ali ako se vratimo unazad, vi ste mlađi, kad smo mi bili klinci i mi smo imali izazove, ajmo na ledenu stenu, brišemo šofer čabe, zaradimo neki dinar, dakle, to je nekad bilo onako kao in za sve nas. E, javni gradski prevoz, autobuski saobraćaj i biciklisti, trebalo bi njima više dati na značaju. I ulazimo u vreme kada je neminovno da primat u prevozu ima upravo zbog nemogućnosti parkiranja gradski prevoz i to je svuda u svetu, pa bi trebalo i kod nas nekako da zaživi. To su svetski trendovi koji nisu nametnuti, nego jednostavno su vremenom zaživeli i opšte su prihvaćeni. Mi evo, pošto jedna od naših delatnosti je izrada i održavanje saobraćajne signalizacije na teritoriji grada Niša, mi smo intenzivno sa gradom radili na izgradnji ovih biciklističkih staza,
prethodnom periodu, na zanavljanju onih koje su postojale od ranije. Tako da mi sad imamo jednu sliku sa tim biciklističkim stazama kojom su čak i biciklistička udruženja zadovoljna da ide to u pozitivnom i dobrom smeru. Ja sam lično bio na sastancima sa tim ljudima koji su ovako obožavatelji tog biciklizma i njihove sugestije se prihvataju i idemo u tom smeru da ih bude sve više i da se zaokruži neka priča sa biciklističkim stazama. Da mi aktivno podržavamo to je i onaj naš program Parkeri i bicikliraj koji evo iz godine u godinu sve popularniji na parkiralištu Čajer. Da, i sada kada govorimo o biciklističkim stazama, to moramo sa saobraćajcima malo da razjasnimo. Ti imaš biciklističku stazu i ulaziš u raskrsnicu u zoni pešačkog prelaza. Ti treba da siđeš sa bicikla i pređeš ulicu, pa onda nastaviš put da ne bi platio kaznu 5000 dinara. Druga je situacija ako voziš u kružnom toku. Ako voziš u kružnom toku, dakle, imaš mogućnosti normalno i ravnopravno učestvuješ. Ali gde presecaš pešački prelaz, gde tu, znači, silaziš sa bicikle, prelaziš. Imali smo slučaj da je plaćena kazna od 5000 dinara i pisana je prekršaj, dakle, to je nešto, vidjet ćemo da li će u budućnosti to tako funkcionisati ili će biciklistička staza biti izuzeta iz tih stvari. Vidimo da se dosta poštuje biciklistička staza, ranije je bilo zatrpavano vozilima, sada, koliko vidim, vozači automobila i te kako vode račun o tome. Pa u svakom segmentu saobraćaja u gradu Nišu treba da se da mali doprinos kako bi nam svima bilo bolje. Pa tako što se tiče biciklističkih staza, žutih traka za gradski i taksi prevoz, što se tiče parkiranja, napredujemo polako, ali sigurno i evo da kažem ovim nekim inovacijama računam da ćemo još i bolje i više da poštujemo i da uredimo samo naše okruženje kako bi svima nama bilo bolje. Dakle, pričamo o problemu parkiranja. Jedna stvar je realna. Ja sam zatražio od policije, ali nisam dobio podatke. Ranije sam imao neke slične informacije. Sad sam želeo onako preciznije podatke. Žao mi je. Broj vozila u Nišu, prema nekim podacima, se u posljednjih 20 godina udvostručio, a u odnosu na ranije utrostručio. Grad Niš, znate već, po oslobođenju 1878. godine, na insistiranje Milana Obrenovića, postoje urbana varoš, zahvaljujući Vinteru i Vinterovom planu. E, te ulice glavne, kako su projektovane, dakle, početkom, krajem 20. krajem 19. i početkom 20. veka, takve su i danas. Dakle, a broj vozila udvostručen. Međutim, kako se zadenula priča oko Sokolovom, vas satiru parking servisi i grad na društvenim mrežama. Jedno najčešćih pitanja je garaža, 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 gde su te javne garaže, ali ne spominje se udvostručenje broja vozila koliko pitanje garaža. Čitali ste, pretpostavljam, pa, i kritike. Ne samo da čitamo mi u parking servisu, nego i pratimo sve te, mi osluškujemo građane, odnosno naše korisnike, šta je to potrebno i gde je potrebno, pa to upravo i kazuju ove garaže, jer mi smo prvu garažu u Nišu otvorili 2018. Drugu garažu smo otvorili početkom 2020. A treću smo otvorili ove godine, tako da i nismo rekli da smo sa tim stali. Mi već imamo obezbeđenu još jednu konstrukciju tipa garaže na Sinđelićevom trgu sa kojom smo spremni da povećamo broj parking mesta, ali evo u saradnji sa gradskim rukovodstvom radimo na lokacijama gdje će ona biti postavljena. A paralelno s tim radimo analizu za još neke projekte tog tipa, ali još projekti nisu na tom stadijumu da bismo mogli da iznesemo u javnosti. Mi aktivno se bavimo tim poslom koji nam je poveren. Evo vidimo ono sa platformom kod Doma zdravlja. Zaista je rešilo problem. Ako nema parkinga, znamo, sačekamo 2, 3, 5 minuta, ne duže, ali uvek se zbilja, uvek se nađe mesto na onom parkingu Ostojić kod Doma zdravlja. E, da li možda, evo sad
pada mi na pamet. I na Sinđelićevom trgu napravimo platformu u dvostručivom broju mesta za parkiranje. Pa na Sinđelićevom trgu je to već urađeno 2020. godine. Pa tu ima ograničenja zbog okolnih objekata. Znate, taj objekat ima najstroža i najteža ograničenja da bi se uklopio u okolnu arhitekturu, jer tu je i pozorište, dom vojske, one stambene zgrade i soliter, tako da je to skoro na maksimum i visina toga. Da, to mi je palo na pamet, one zgrade u krug obično, kada ide i vidiš stambena zgrada, u stvari veliki parking, ne znam, 10, 15 spratova na zapadu, ajde nemoj 10, 15, imamo fobiju od visine, ali 5-6 spratova, mislim, ono, konstrukcija, pitanje mislim da bi moglo da bude izvodljivo. To jeste izvodljivo, treba naći lokaciju, odnosno odrediti lokaciju koja bi bila atraktivna da bi se napunilo 5 sprata, da ne bismo došli kao, da ne kažem, eto, Skoplje ima, je odradilo neku lokaciju koju nikako da popularizuje, odnosno da nikako da napune tu. Mi za sada imamo potrebu da nađemo još par mesta u užem centru grada kako bismo rasteretili tu potrebu, jer mi još uvijek imamo korisnike koji žele što bliže da dođu u destinaciju. E, to je prošlost, izgleda, to je prošlost i sa okom Sokolovim, sa novim tendencijama, sa onom pričom. Dakle, sve ide u tom pravcu da koristimo što više gradski prevoz i treba ga koristiti i za posao. Neko ko ne može, ne može, ali i gradski prevoz i bicikli i ovaj, da govorimo i između ostalog i o zdravom vazduhu. Evo, tamo sam teo da se odjavljam, još je neko sa nama, pa da se čujemo i ajde, poslednje uključenje u ovom segmentu emisije. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Hteo bi da dam jedan predlog. Vi, Žiko, znate relaciju od Ramske banje, od rampe u banji pa prema Sićevu. Tu posebno mnogo biciklista ima koji voze prema Sićevu. To su grupe od 5 do 7 mladih ljudi i međutim to je ograničenje 60, niko ne poštuje to ograničenje. Tako da su biciklisti na toj relaciji ugroženi. Predlažem da se postave table sa upozorenjem vozačima, upozorenje, smanjite brzinu biciklisti na putu. Pa makar možda će od njih 150 pročitati i to upozorenje poštovati. Hvala. Hvala vama. Čuli ste. Čuo sam, prosledićemo inicijativu upravljaču puta i ukoliko se saglasi, eto, neki od redara možemo tamo postaviti. Gospodin Dimitrijeviću, predlažem da od 1. jula startuje oko Sokola, da se mi otprilike vidimo 10. jula, ili, ajde, 7. 8. nedelju dana posle primjene i da diskutujemo o iskustvima. A ja ću koristiti svaku situaciju da malo ispratim to oko Sokola kad vidim u gradu, uključim kameru, pa ćemo da komentarišemo. Dogovoreno? Dogovoreno. Eto, niste na odmoru, početkom jula? Ne, nisam tamo. Može najveći projekat koji preduzeće radi sada, nema odmora. Da, evo, 7. jula na Sveti Jovan, eto, na Sveti Jovan, možda se li. Evo, na Sveti Jovan ćemo da pričamo oko Sokolovim prvim iskustvima. I ja vas molim, postavljajte slobodno pitanja. Dragan Žika Stojanović, to je na mojoj grupi, samo da vidim. Dakle, Facebook grupa Dragan Žika Stojanović. Možete na Instagramu postavite pitanje. Apsolutno, na mom Facebook profilu, apsolutno svuda. Rad sam da prosledim pitanje, da odgovorim i da pomognemo i da razgovaramo onako na tu temu. Hvala vam. U nastavku programa očekuje nas još jedna zanimljiva tema. Da li je energija nešto najvrednije trenutno u svetu? Nekada se govorilo voda, zdrava pijaća, hrana i energija bit će najvažnije. Sada je došao taj trenutak. Profesor dr. Goran Vučković bit će moj gost, pa ćemo na tu temu da govorimo i sve ono što idu za energiju. Pre toga, jedan duo od pre 9 godina, pre 9 godina, dva stara drugara iz Sarajeva, Zdravko Čolić i Goran Bregović, i danas najbolji prijatelji, napravili su pesmu Manijaci, napravili spot, pa evo da čujemo, odavno to nisam ni ja čuo, ni na radiju, ni na televiziji, pa eto, dođoh na ideju da malo oživimo taj spot, a simpatičan je, vidjet ćete već.